Okay. Ne ne može. Mogu da evropski demokrat, ne može preći. Ne duže, ne može moje reči. A što ne mogu tvoje reči? Pa ne može. A gde piše to? Pa ne može, to je autorizovano. Ja sam mu to rekao nasamo, ne za stolom. Jel tuča krenula? Sa stavljale moje sadne stvari na moje stvari, kaže skolice kod svog druga Miljana. Dobre, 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 dobre. Ej, bro, na meni gura. Debilčino jedna jadna. Skolice smrdljive ruke sa mene. I svoje smrdljive stvari s mojih stvari. Ajde, beži, bre. Ej, na moje stvari stavlja. Svoje nezvice, jer je prljave s rukama, prljavim stavlja na moje stvari. Stavlja, što ima veze. Ja sam mi rekla skloni. I prije toga sam mi rekla, jedno ti ugledao kod svog druga. Što staje ovde, kad ima svog druga? Zato što mi ste stoji ovde. Ima se ugledao kod svog druga. Ima, sad ima. A što ti vidim što? Ovo je zajedničko vreme. Jeste i ono je tamo je drug. Hoće sad da svađaš, jel? Nema veze, ima prava da stavlja. Pitam, što je ne ide? On ima prava da stavlja gdje hoće. Ima, nema prava da stavlja. Ima prava da stavlja gdje hoće. Ali na moje, jel ima prava na moje? Ima prava da stavlja gdje hoće. Te pitam jedno ti drugo. Ili ima pravo da stavi svoje stvari na moje stvari? To nema pravo i djevoj se izvinila, okej. Nije, nije se izvinila, nego me ovako gurno. Tako me gurno. Nije se izvinila, nego me ovako gurno. Ovako me gurno i pas. Šta mene guraš? Ja ti se im ostriram, bo što je braniš. Gledaj, budala što je braniš. Kada me gurnula, gurnula sam ja nju. Ja vas razdvajam samo. Ona me prva gurnula, kada me gurnula, gurnula sam ja nju. Ja vas samo razdvajam. Nema pravo da me gura. Ti si pre meni bacila stvari, bre, napala si prvo mene, beži. Ja sam bacila stvari sa mojih stvari sa Macijanom. Ovdje su mi bile stvari. Sa mojih stvari. Pa okej, dobre, bez svađe, okej, dobre. Dobro, okej. Ajde, pre, ide. Moje pravo je stavio stvari. Bože, jedna stavlja stvari na moje stvari. Ajde, prijedi mi, bro. Ajde, prijedi mi. Stavi mi, prijedi mi. Stavi mi, prijedi mi. Ajde, prijedi mi. Ajde, prijedi mi. Prijedi mi. Ti si prvo stavio stvari. Prijedi mi, prijedi mi. Ajde, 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 ajde. E, samo to znaš. Ajde, ajde, si jaka. Ajde, si jaka. Ajde, si ti. E, si ti, jeli. Ajde! Ne prijazi mi kreći da povete. Stavi oče, stani, bro, deo, oču, bro, oču, odi, stani. Šta mi možeš? Šta mi možeš? Nemoj da mi gadiš stvari. Šta mi možeš? Šta mi možeš? Ne radi. Ajde, izvoli. Ne, nek ti ližeš slobice ili ja izvoli. Izvoli. Ne možeš da se odlučiš koga voliš. Pa nek voli koga hoće, tebe niko ne voli. Tebe niko ne voli. Da, da, da. Ajde. Tebe, tebe voli Miću, eto koga vole ovde. Koji procenti su vas uništili? Koji procenti, debilčino, nemaš? Živjeli i šampione, pa tebe ne vole kući, budalo, mama ti nekada je najveće. 80% u Orelis, bez dupliranja 70. Kad su mi oduzeti procent, imala sam 70, bez dupliranja bi imala 75. To vas boli. Majmuni jedni. Što sam najjače ovdje s glasovima. Tvoja majka je rekla da se najlepši u kući osjeća kad nisi kući. Retardu retardirani. Da te vidimo s Matom, sa Slobom, Lunom, Janjušem. Ja bio s Matom. Sa Mikijem, pa Miki ga će ovo reći. Ja se šminkam, ovdje nešto pomerim, boli me uvo, možeš da ga duvaš, budala. Šminkaj se gdje dođeš na moje stvari, nećeš stavljati stvari. Na ove prljave stvari, na moje stvari nećeš stavljati. Brate, muve se skupljaju. Da, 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 baš, baš. Ne, ona je kiba sa... Dobro, kije, pa tako je bacila. Gurnula se Nesta, šta ti rada? Gurnula me bacila Nesta se. Gurnula si ti mene prva jadnica, jadna. Ja fizički nikog prva ne dira. Sve, pa mene si prvo udala šamar. Aha, pa kad si ti meni ugriza. Pa on te ugriza. Pa Miljana si ja. Gde to vidiš? Gde si vidio? Na snimku je napolju samo šamar. Usta ti jebe klipala, jesi mene šutu u jaja. Ništa ti da plati. Pa zato i kaže, zato što postoje. Ona našla nešto da priča. Ma boli me bre uvoš, kome ja se sklanjam? Tako je, udarila me. Sutra bre, nemo se snažu. Pa ne znam što ti to, sve ponovo. Stukla si sve. Evo ti najljepice skidaj, ljudri ponovo. I svaka žena se odavno smirica. Obuci kupać i šmika se čitav. Sašu Milojevića, Žarko i Željko, hvala vam na svemu. Hvala na hvala. Da. Mnogo ti se Žarko zahvaljuje. Pa ne bi sad, bre, šta je daješ na mnogo? Tako. Pozdrav za Milana Miloševića. Tako je. Opleti me kad izađemo. Opa, dragice, do malo pre pričaš sam. Ja vam nema pari ove stvari, stvarno smrde, brate, ovdje. Ne mogu ti šminka kako treba. Pa Milana, znam 10 godina. Eko bolesto guma, kao ko priča s Milanom, ne možda priča. Tako. Te pravu. Tri puta. Pozdrav za moju grupu Korobarčići. Pozdrav za osmu silu. Pozdrav za sve bivše jedanine admine. Koja noga? O čemu pričaš, dragicu? Kako je noga? Pokazivala modrice. O nozi.
dvije noge. Po nogi, da, da. To je velika rediteljka. Ja ću ovdje da se šminkam koliko god hoću i mogu da šutam moje stvari koliko god hoću, a ti... Samo probaj da me pitaš još jednom. Samo probaj, ti tako diraj moje stvari, pa ću ja tebi med uništiti. E, ajde probaj. Znači, budvanina nikome ne smije da dira dok sam ja kuću. Ja prva stvari, Miljan je mala maca za mene. Mala maca. Ja tvoje stvari ne diram. A ja neću. Ja tvoje stvari ne diram. Ako budeš dirao ti moje, ja ću tvoje. Ti moje stvari ne diraš. Prva ne. Prva si stavila. A što, ako što si ti uradila, prva si stavila svoje stvari na moje. Ovdje su mi stavila. Ne, nego ovdje na mojim. Ja sam ovaj umaram u pona, jer ostane na lice. O, prljavo miriše od kuće. To smrdi. Ovo miriši. Ovo miriši od kuće. Ovo miriši. Pogledaj, ovo je žuto. Ne diraj. I kako je lijep brlog. Da, super je brlog. Vidio je papuča. Pa smrdi, bre. Ja u životu nisam vidio uložak. Gle ovo. Pogledaj ovo, prljavo sve. Katastrofa. Smrdi ko tvor. Smrdi ko tvor. Pa ja ovdje za žminkom šta ću, moram lače mi gledala, ali smrdi ko tvor. 2000 mula je došlo. Žižu na pravdi Boga, zajemamo da je prljava. Peksim, pehindet, gibet. Pozdrav za sve moje šampione, hvala. Hvala što vas ima, što postojite u najvećem broju. Ja mislim da bi mi trebali staviti... Ja ne znam što ti ne udaš za lepo biću. Svaki dan ovdje, pošto ću... Ovdje su ovdje haos od kad je bilo glasanje. Obično je petkom, subotom i nedeljom haos kod nas, ali od kad je bilo glasanje, ovdje nekima nije dobro. Na prvoj mjesto je... Na prvoj mjesto bivšoj nije dobro, Miljanu nije dobro, Ani Korać i ostalima koji mi nisu čestitali. Znači nije im dobro posle moje arene i posle vaših glasa. Tako da, šampioni, hvala vam do neba. Ovo je dokaz nemoći i ljubomore. Kad neko nema glasače, kad neko patetiše, kad izvane ceo svoj život. I pored svega, ona nema pravo da se približi mom krevetu. Imam pravo, kako god hoće. To nije tvoj krevet, to je od zadruge. Znači, nema prava, rečeno je da nema prava. Imam pravo da se popiša po tebi. Ali kuće, kad osjeti mokraću iz prava. Rečeno je da nema pravo, niko džus je bio izbačen iz kreveta. Ti si jedna mala srpska jamica, u stvari velika rasteš, nabojala si druže. Na pola metra nema niko pravo da se približava. Igraš kod tvojna uložak što ga ne menjaš po 3-4 dana. Jesi ti normalno, sestro? Ti si jedina djevojka kome otpadaju krilce. Živjeli šampioni! Evo nominacije šta rade! Evo nominacije! Evo nominacije šta rade! Evo potrčko! Gore nominacije! Evo! Zato što je potrčko šta radi! Evo! Da ide, pošto će potrčku u izolaciju, evo šta radi, samo da dobije glasove. U izolaciju mi do jaja spavao sanom, djevojka ne, miše, tu sam studio. Bićeš nominovan. Bićeš ti... budem nominovan, budem. Ja želim da budem nominovan. Ja ti živiš ja ovdje. Kažem. Ti ovdje ne postojiš. Ovako se ponaša. Za Božiće dan. Za Božiće dan. Mama, mama. Ženo u 50 godina zoveš mamu. Mama, pošalji mi kutiju taj da je ono kreš. Za Božiće dan. Evo kako se krišćani ponaša za Božićne praznike i dane. Pa ne mogu ja za Božić da kažem da si nominovan. Evo, evo, evo. Miki i ja smo zakopali rat sekire do 7. januara. Miki i ja, sa svima ukućanima, sa Mićom, do 7. januara, uvek zakopamo kad su praznici ratne sekire. Evo ko je Antihrist. Evo ko je Antihrist. Ne, zato što verujemo Boga. Verujemo u Boga. Jebaćemo se šutru i damo. Čemu je poenta? Verujemo u Boga za razliku od Antihrista, a ovaj, pošto se plaži nominacija, još tvoj glas ako bude odlučivao ko ide, zato se on ovako ponaša. Tako je, jesu. A tvoj glas će verujeti 2% ako bude 0-0. Da, da. Tako je, jesu. Jeste. Gazdin glas, Bane. Tako je, jesu. Gazdin glas, Ognjen ti to je rekao. Kad je odlučujući 2 glada. Po to je debilu zadnjih 10 godina. Žive Ognjen i žive Proka. A ja ću te nominovati, Miljane, šta je problem? Tako je, jeco. Živeo Ognjen i živeo Proka. Da ponesem poruku, Andriji. Evo, Karađorđeva 69. Da, ej, to je goli šampioni. Stane u centru grada. Pogotovo one koji ne mogu da kupe krštenicu. Bako i mama, volim vas. Pozdrav za Karađorđeva 69. Joković, Jafari, Tijana. Bako, nemoj da se nerviraš. Ovo je sve to radi zbog show programa jer je nominovan. Ostali nemoćnici isto tako rade, nemaju što drugo i onda pomeraju moj krevet, stvari i tako dalje. Ja, ti znaš, meni je bitno, mama, da ti znaš da ja ničije prve stvari ne diram, ne uništavam. Nikad slušaj mi nisi učila da kradem i da lažem. Slušaj me, Jelena. Ja, mama, ne lažem i ne kradem. Pakao ćeš imati sada, znaš.
kako si me vaspitala, ja nikad ne lažem i ne kradem. A to što su neki ljubomorni, što god ja da stavim na glavu, da stavim, kad stavim kapu od jednog eura, oni mi je skidaju i pljuju. Sti bolesna žena. O šubarama da ne pričam. Tako da, šta god ja imala, oni bi isto. Ako ja nosim zeku, bivša je ušla za zekom. Dakle, šta god ja imala ovde, drugi. Ako ja idem u bademantilu, i drugi će, nego im nije dozvoljeno da donesu. Tako da, šampioni, ovo je sve zbog ljubomore, a najviše zbog procenata, jer smo najjači u areni. Pošto tabele mogu i da nameste, mogu Facebook, mogu lajkove da kupe, ali glasače ne mogu. Ljude ili imate koji vas vole ili vas ne vole. A mi to imamo. Ja biram ove druge, jer ako me ne vole, znači da vrijedim. A takođe pozdravljam i hejtere, zato što da nisu hejteri mnogobrojni, ne bi ni šampioni bili toliko složni i jaki. Hvala vam svima što postojite, a dobar život, dobro zdravlje, ljubav i blagostanje želim svima za božićne i novogodišnje praznike i predstojeće. Ljubim vas sve. I pozdravljam sve one u čijim srcima živi anđeo, ko ne veruje u Boga, useli se đavo, a ovde mnogima živi đavo, jer ne veruju u Boga, ne poštuju nikoga, ništa im nije sveto, a posebno i majke nisu svete. Psuju majke ko da menjaju čarape. Je moja, Đulja, moja. Ovo je moja. Vidite. Ovo je moja devojčica. Ja imam isto kuće. Dole, može i bez klavijature da peva. Male su kutije, bre, alo. Može i bez klavijature da peva.